Kvalitetan kontent je po meni kontent koji jednostavno te natera publiku, tačnije tu ciljnu grupu, ko god je čitao tvoj tekst ili gledao tvoj video ili video tu tvoju sliku, kada te natera da posle razmišljaš o tome, kada jednostavno ti ostane upečatljivo nešto što ti ima jako dobru ideju, recimo, i što si u fazonu posle, kao kad razmišljaš o tome, stvarno kažeš sebi, uff, kako je ono bio dobar video, kako je ono dobra slika, stvarno je napravio odličnu fotku i stvarno se vidi da se potrudio. Ciljna grupa je nešto što dođe vremenom, u zavisnosti od toga kakav kontent stvaraš. Ako se ponašaš u tim videima ozbiljno, logično će publika biti ozbiljnija i samim tim verovatno i starija. A ako se konstantno šališ i sve, moguće da će tu da bude dosta i mlađe publike. Kako prepoznati ciljnu grupu je nešto što jednostavno po meni ne možeš baš uvijek da prepoznaš, nego se desi nekim vremenom kako gradiš, jel tako, sam auditorijum kroz svoj kontent, sve više i više kako ideš, ta publika se stvara. Više o ovoj temi čućete na panelu Content Creator vs. Influencer What Comes First, koji će se održati 29. oktobra u 12 časova na festivalu integrisanih komunikacija Kaktus, koji će trajati 29. i 30. oktobra. Tako da vidimo se u Madlenijanumu, Opera & Theater u Zemunu. Ćao!